Dobro jutro. Kažu da se izdela voda. Gore, gore je ulica ide. Gore je ulica. Gde? Pa gore, baš u... Mogu ja da tamo da... Ne znam da li možeš, izlazi na putak. Gde? Tamo skroz. Gde? Tamo, ja u njosto tamo. Sva sreća što je ovo podignuto, jel tako? Ovo je spas, inače bi sad bilo sve privaliti u vodu. A tamo? Pa gore ne može, jer gore je baš na udar. A kad je počelo to? Od jutra s nekada. Od jutra s nekada. Od jutra s nekada, 5-6 sata. Od 5-6 sata je počelo. Pa ovo je najopasnije tu, bio sam Bistrice u Ravnini. Mi smo sad ovdje bezbedniji u odnosu na njih gore, jer oni su baš na udaru. Samo pitanje... Propust koliko je ovdje da može primiti? Može da primi. Tu može, ali gore kod njih su oni malo dođu niže. Znači vi niste ovdje ugroženi? Da, nismo, za sad nismo. Zvala neka žena, kaže, podrumi do vrha. E pa gore su, da, oni su baš gore na udaru, baš. Važi, hvala.